Dnevni horoskop, 22. dan avgusta 2024. Ovan, na početku dana malo je verovatno da ćete uspjeti da izbjegnete poteškoće. Ovo nije najbolje vreme za donošenje ozbiljnih odluka, posebno ako se odnose na posao ili posao. Nisu svi predstavnici znaka u stanju da pravilno procene situaciju, rizikujete da se zbunite u sopstvenim iluzijama ako se na vreme ne rastanete od njih. Druga polovina dana ispada potpuno drugačije. Lako je i prijatno, omogućava vam da postignete uspeh u zadatku koji vam je posebno važan. Ovo je sjajan trenutak da se povežete sa voljenim osobama ili upoznate nekoga ko bi vam se dopao. Posao. Ovaj dan je jednostavno stvoren za sastanke. Najverovatnije ćete čak morati da napravite nekoliko poslovnih i ne baš poslovnih datuma zaredom, inače nećete imati vremena jer vi imate prijatelje, pa bi njih bilo lepo videti. Zdravlje. Čuvajte se prehlade ili pogoršanja plućnih bolesti, njihova verovatnoća danas naglo raste, posebno kasno popodne. U ovom trenutku Ovan treba da pije više mineralne vode i pokuša da doda vitamine u ishranu, oni će pomoći u obnavljanju imuniteta. Teški fizički rad je bolje da odložite za neko drugo vreme. Ljubav. Trenutni položaj planeta govori da bi vam objekat vaše simpatije mogao ponuditi realizaciju zanimljive ideje, međutim, ovaj dan nije najpovoljnije vreme za to. Posvetite ga opuštajućem odmoru. Usamljene ovnove čeka smešan nesporazum, koji će kasnije odigrati važnu ulogu. Bik. Biti pažljiv. Danas možete primetiti šta su drugi propustili i postići uspeh kroz svoju moć zapažanja. Ponekad uspete da pogodite šta je u dušama onih oko vas, da utvrdite koje su njihove prave namere. Ovo također mnogo pomaže u poslovanju. Malo je verovatno da će neko uspeti da vas zavede ili zbuni. Sve što preduzimate shvatate ozbiljno. Ljudi oko vas vole ovaj pristup i činjenicu da ne dajete neozbiljna obećanja. Stoga je verovatno da ćete dobiti neke zanimljive ponude. Posao. Danas, samo najbolje. Ne mučite se kupovinom nameštaja i kancelarijskog materijala za svoju kancelariju, ono što kupite koštaće bogatstvo. Ali traženje na tržištu najkvalitetnijih sirovina za proizvodnju je ono što vam je potrebno. Ako ne uspete da ostvarite želju za savršenstvom na poslu, idite uveče u pozorište i naštedite na kupovini karata. Zdravlje. Bikovi bi danas, više nego ikada, trebalo da vode računa o normalnom funkcionisanju želuca i creva. Pokušajte da očistite svoje telo od štetne hrane, izaberite nežnu ishranu i konačno se oslobodite slatkiša i masne hrane u ishrani. Također možete privremeno izbjegavati slanu i začinjenu hranu. Kratkotrajni post će biti od koristi. Možete sebi da organizujete dan za piće, koristite sveže sokove, čistu vodu za piće, limun, mentu i druge sastojke koji pomažu funkcionisanju želudačnog trakta. Ljubav. Na današnji dan, bik će dobiti originalnu polugu za upravljanje ličnim životom. Uspešnije od drugih koristit će ga bikovi koji gravitiraju ljubavnom prijateljstvu, nastalom na osnovu zajedničkog pogleda na svet ili nekonvencionalnog hobija. Danas se odnosi učenika i nastavnika mogu uspešno razvijati. Blizanci. Dan je savršen za preuzimanje inicijative kako u poslovnom tako i u ličnim odnosima. Što su vaše ideje smelije i neobičnije, veća je verovatnoća da će se dopasti drugima. Lako ćete naći zajednički jezik sa novim poznanicima, a savršeno ćete razumjeti one sa kojima se ranije niste slagali. Mogu se pojaviti novi planovi vezani za posao i posao. Poslovna intuicija će danas biti posebno akutna. Možda ćete shvatiti kako možete povećati svoj prihod. Dan je pogodan za kupovinu korisne opreme, alata i knjiga. Posao. Ritmovi dana će zahtevati aktivan praktičan rad od blizanaca. Međutim, danas naporan rad neće biti u potpunosti radost. Međutim, vreme je idealno za sumiranje već završenih zadataka i analizu sopstvenih i tuđih grešaka. Pokušajte da nikome ne budete ljuti, ne sukobljavajte se sa nadređenima, a također pokušajte da budete što blaži prema svojim kolegama. Ovo nije najbolji dan za nove početke u poslu. Zdravlje. Ne ograničavajte fizičku aktivnost, čak i jednostavna šetnja će vam pomoći da održite odlično zdravlje i raspoloženje.
Masaža i džogiranje će imati dobar efekat, posebno ujutro i uveče. Zvezde savjetuju blizancima da se danas više kreću, pokažu karakter i izdržljivost i oteraju negativne misli. Ljubav. Danas je prava ljubav prema blizancima rezervisana zona u kojoj sve ide drugačije nego u običnom životu, a mnogi blizanci će to sakriti. Reklamirajući svoju romansu, priznaju da su im osjećanja plitka ili da u njima ima neke računice. Možda tajno romantično interesovanje za prijatelja ili osobu iz daleka. Rak. Pokušajte da se ne uznemiravate zbog malih stvari. Održavanje ravnoteže danas je teže nego inače jer je emocionalna pozadina dana prilično napeta, ali mnoge poteškoće koje se javljaju nisu tako ozbiljne kao što sada mislite. Prva polovina dana je primetno plodnija od druge. Što se veče bliži, teže je koncentrisati se, češće vas ometaju sitnice. Zato je bolje ne odlagati važne stvari i važne sastanke. Ali veče će vas obradovati dobrim vestima o nekom od vaših najmilijih. Posao. Danas će rakove mučiti razni problemi i nedovršeni poslovi, pa se potrudite da budete što efikasniji i aktivniji. Neće biti vremena za odmor, jer vam teške obaveze neće dozvoliti da sedmete ni na minut. Bilo koja stvar će se raspravljati ovog dana, tako da pomoć saveznika nije suvišna. Uveče, posle napornog dana, lagani neobavezni razgovori i flertovanje vratit će vam snagu. Zdravlje. Meditacija vam može pomoći da se opustite. Ljubav. Na današnji dan, rakovi su prilično uspešni u romantičnoj komunikaciji. Biće i elokventni i uzdržani upravo u trenutku kada je to neophodno. Rakovi koji traže nova poznanstva bolje je da to rade kroz tematske zajednice, po mogućnosti ažurirane ili organizovane od nule. Lav. Morat ćete više da brinete o tuđim poslovima nego o svojim, ali to vas neće uznemiriti. Drago mi je što imam priliku da pomognem najmilijima i podržim one koji se nađu u teškoj situaciji. Važno je ne zaboraviti na takt, ponekad vaša briga može biti nametljiva, to neće imati koristi za vezu. Moguće je da će se neočekivano pojaviti problemi koji zahtevaju hitna rešenja. Naučit ćete mnogo kada nađete način da se nosite sa njima. Morate biti oprezni u finansijskim stvarima, skloni ste da rizikujete sa novcem, a sada nije pravo vreme za to. Posao. Danas će vašim kolegama biti potrebna vaša pomoć, pa se ne pitajte dva put, jer će vam se to kasnije možda vratiti na ne baš prijatan način. Samo pružite svu moguću pomoć, podelite svoje iskustvo ili jednostavno utešite nekoga ko radi pored vas. Vaša dobra dela će vam se vratiti. Zdravlje. Danas je dan promjene za lava. Svetli predstavnici znaka su veoma upečatljive prirode. Njihova unutrašnja iskustva potkopavaju zdravlje članova kraljevske porodice, što utiče na njihov izgled. Vaša koža posebno pati. Ljubav. Situacije ovog dana pozivaju ljubitelje lava da postanu malo skromniji i samopouzdaniji, da preuzmu kontrolu nad svojim romantičnim željama i prirodnim temperamentom. U nekim slučajevima, potpuna privatnost može biti odgovarajuća. Dan je udobniji za stabilne parove sa visokim nivom međusobnog poverenja i navika. Devica, teško je održati ravnotežu na početku dana. U ovom trenutku će biti više stvari koje treba uraditi nego obično i nećete odmah znati na šta da se prvo fokusirate. Ljudi koji su ranije nudili pomoć više puta sada su uronjeni u svoje brige, tako da se treba osloniti samo na svoje snage. Vremenom se povećava uticaj pozitivnih trendova, a vi pronalazite odgovore na mnoga pitanja. Druga polovina dana otvara nove mogućnosti. Budite odlučni i pokušajte da ne propustite ni jednu od njih. Moguće su uspešne transakcije i kupovine. Posao, vaša disciplina i tačnost bit će vredni kvaliteti. Zdravlje. Danas možete dobro protresti svoje telo. Ovo može biti potpuno odbijanje da jedete i pijete puno tečnosti tokom dana ili intenzivno vežbanje. Najbolja opcija bi bila timska igra. U ovom slučaju morate biti oprezni sa vatrom jer je rizik od opekotina veoma visok. A kraj dana se može kombinovati sa bilo kojim vodenim postupkom. Ljubav. Danas u devičinom ličnom životu ne ide sve po planu i podleže logici. Sastanak ne bi bio potpun bez iznenađenja, avanture ili zabune. Možda će biti potreban brz odgovor.
ne škodi imati smisao za humor, u suprotnom manji incident može prerasti u katastrofu. Vaga. Dan će doneti uspješne sastanke, nisu isključena prijatna poznanstva. Uspijevate da pronađete zajednički jezik sa veoma različitim ljudima, uključujući i one koji su potpuno drugačiji od vas. Verovatno ćete morati da razgovarate o nekim teškim pitanjima. Ali i takvi razgovori će se odvijati mirno i konstruktivno, bez međusobnih tvrdnji i uvreda. Možete kupovati, uključujući i neplanirane, one će biti uspješne. Moguće je da će se pojaviti ideja o budućim investicijama i razvoju poslovanja. Poslovna intuicija mnogih vaga danas će biti posebno akutna. Posao. Danas vam zvezde preporučuju da kupite neki element svog imidža koji će vam omogućiti da se kasnije pozicionirate kao ozbiljna i poslovna osoba. Naprimjer, olovka Parker ili Cartier sat bili bi skupa, ali više nego prikladna opcija. Zdravlje. Ako već dugo planirate da se podvrgnete važnoj operaciji ili oblikovanju tela, onda to možete učiniti danas. Sve će biti uspješno, a period rehabilitacije će biti lak i bez komplikacija. Danas možete posjetiti frizera i probati nešto sasvim novo. Svaki eksperiment sa izgledom bit će prilično uspješan. Ljubav. Danas zvezde vage obećavaju sreću u ljubavi i savjetuju da ne odbijaju sastanak, to će vas usrećiti i može vam otvoriti vrata u budućnost. Slobodne vage treba da prihvate poziv na zabavu ili neki drugi događaj, njihov šarm neće ostati neprimećen, čak i ako se ponašaju veoma skromno. Škorpija, nije najbolji dan u smislu komunikacije. Čak se i razgovor o nekim manjim pitanjima može pretvoriti u svađu. Uvek pokušavate da insistirate na svom, ponekad uopšte ne slušate one koji se u nečemu ne slažu sa vama. Često je lakše postići uspjeh samostalnim delovanjem, nego dogovoriti se sa nekim da sarađujemo i udružimo snage. Možda postoje dobre vesti u vezi sa nekim vama bliskim. Oni će vas zaista oduševiti i pomoći vam da gledate u budućnost sa većim optimizmom. Mnoge brige i strepnje će ostati u prošlosti. Posao. Nemojte se danas iznervirati ako budete u maloj neprilici, kada budete uočili da ste neke dokumente morali da predaju na vreme, a da neki nedostaju. Vaši saradnici ovaj put nisu toliko krivi jer je cela sredina bila malo nemarna. Bolje da pitate savjet jedne osobe koja je duže u istom poslu. Zdravlje. Moguće su prolazne glavobolje. Obratite pažnju na svoje zdravlje i odmorite se kada je to potrebno. Hidratacija i redovan odmor mogu pomoći u prevazilaženju ovih simptoma. Ljubav. Dan će omogućiti zaljubljenim škorpijama da se svojim partnerima razgovaraju o najtežim temama bez nepotrebnih problema. Škorpije koje doživljavaju period usamljenosti ili razdora sa voljenom osobom moći će da odvrate lakom komunikacijom sa povremenim poznanicima, ali zbližavanje sa bilo kojim od ovih sagovornika je malo verovatno. Strelac. Bit će mnogo malih stvari zadataka koji neočekivano zahtevaju pažnju. Malo je vjerovatno da ćete uspjeti da se pridržavate svojih planova, mnogo je vjerovatnije da ćete morati da improvizujete, smislite nešto u hodu. Zapamtite da morate početi od najvažnijih stvari. I bolje je planirati sastanke ujutru, u ovo vrijeme će oni biti mnogo prijatniji. Popodne će biti teže naći zajednički jezik sa drugima. Čak i veoma bliski ljudi mogu da vas na neki način uvrede bez smisla ili da pogrešno shvate vaše reči. Malo je verovatno da ćete moći da steknete ispravan utisak o novim poznanicima. Njihov šarm može da vas zavara. Posao. Ovog dana strelac je nezadovoljan i iznerviran mnogim stvarima, posebno onima oko sebe. Možete se žaliti ili promijeniti svoj stav prema njima. Izbor je na vama. Menadžeri koji su pod pokroviteljstvom ovog znaka moraju dobro razmisliti o svemu pre nego što ulože novac u bilo koji projekat. Neophodno je pametno raspodeliti financije. Podređeni moraju biti proaktivniji nego ikad, jer će menadžment sa velikim entuzijazmom prihvatiti poslovne ideje koje se razmatraju do najsitnijih detalja, što će omogućiti da se računa na značajno povećanje plata. Zdravlje. Početak dana je pogodan za nove izglede i napredak u karijeri. Doći će povoljno vreme za one koji rade na daljinu. Nezaposleni strelci imaju sve šanse da nađu posao koji im se sviđa. Ljubav.
ovo nije najuspešniji i transparentni period u odnosima strelca sa predstavnicima suprotnog pola. Ne očekujte potpunu jasnoću i iskrenost. Vaš partner je možda slab na iskušenje ili nije spreman da vam pokaže sve svoje karte. Ako imate rivala, možda ćete to saznati kasnije od svih ostalih. Jarac. Odličan dan za poslovne pregovore i diskusiju o radnim pitanjima. Svako je spreman da sasluša vaše mišljenje, neće se svađati ni oni koji su ranije bili spremni da brane svoje gledište po svaku cenu. Verovatno će se sklapati transakcije koje će doneti veći profit. Lični odnosi nisu tako harmonični kao poslovni, ali i ovdje su malo verovatno neprijatna iznenađenja. Šta god da se desi, pokušajte da ne žurite sa odlukama. Sada je krajnje nepoželjno donositi zaključke bez prikupljanja što više informacija, verujući osobi o kojoj se malo zna. Posao. Nemojte biti previše aktivni, danas će vam biti teško da se fokusirate na posao. Neki jarčevi će biti stalno ometani ili će vas problem koji nije vezan za posao primorati da odustanete od svega i promenite svoje planove. Bolje radite svoj rutinski posao i ne planirajte ništa novo ili neobično za ovaj dan. Verujte svojoj intuiciji i iskustvu. Zdravlje. Sada vam je izuzetno važno da obezbedite da vaše telo dobije dovoljne količine potrebnih vitamina. Zato pokušajte da što pažljivije isplanirate ishranu za ovaj dan, najmanje dva obroka treba da prati konzumacije voća. Ljubav. Dan je povoljan za ljubitelje jarca, glavna stvar je da njihova nežna osjećanja ne potisnu ljubav prema poslu. Danas ne bi trebalo da žrtvuju lične stvari zarad hitnih stvari, jer im ljubav i intimni odnosi daju moć srodnu magiji. Oni su u stanju da mnogo daju svom partneru i mnogo dobiju od njega. Vodolija. Dan će doneti sjajne vesti i dobre ideje. Teško da će biti moguće delovati po planu, ali to vas uopšte neće uznemiriti. Rado ćete improvizovati, a potreba da brzo donosite odluke neće vas uplašiti, jer znate, možete se osloniti na svoju intuiciju. Uspješna utakmica će vam reći kako da rešite problem koji vas muči u posljednje vreme. Taština i konfuzija će vladati okolo, ali vas neće sprečiti da zadržite smirenost, dobru volju i poverenje u uspeh. Ovo će ostaviti neizbrisiv utisak na one oko vas, mnogi će želeti da se bolje upoznaju. Posao. Dozvolite sebi da sanjarite, posebno ujutru. U ovom trenutku, zanimljive ideje i poduhvati će vam verovatno koristiti u budućnosti. Vaše ideje mogu biti cenjene. Danas će mnoge vodolije imati priliku da promene situaciju, ali treba obratiti pažnju na ljubav, ova oblast će vas stalno odvlačiti od posla. Pronađite ravnotežu između poslovnog i privatnog života. Zdravlje. Danas vodolije ne bi trebalo da se zanose nekonvencionalnim metodama lečenja, jer bez nadzora osobe iskusne u ovoj stvari možete samo sebi naneti štetu. Ljubav. Astrološka pozadina dana će pomoći mnogim vodolijama da ostave pritužbe i nesporazume u prošlosti. Zajedno sa voljenom osobom pokušajte da počnete iznova. Samci vodolije, ignorišite prepreke i idite ka svom cilju ako ga imate. Ribe. Sreća vam se osmehuje, ovaj dan će biti veoma zanimljiv i povoljan. Ako vam je potrebna podrška saveznika, dobit ćete je i moći ćete da rešite mnoge profesionalne probleme. Dan je pogodan za pregovore. Čak i ljudi koji su ranije imali suprotnu tačku gledišta prepoznaće da ste u pravu. Mogući su neočekivani susreti i prijatna iznenađenja. Korisno je preuzeti inicijativu u ličnim odnosima. U stanju ste da nađete pristup onima sa kojima se ranije niste slagali. Nesuglasice i pritužbe ostaju prošlost, zamenjuju ih harmonija i međusobno razumevanje. Posao. Budite oprezni, danas sve može da prođe sasvim drugačije nego što ste planirali. Neke vaše reči i postupci iz prošlosti mogu uzeti nepovoljan obrt, pa pokušajte da dostojanstveno izađete iz teške situacije. Ovo nije najbolje vreme da kontaktirate nadređene, oni se mogu setiti vaših prošlih grešaka. Vodite računa o hitnim stvarima i ne plašite se da promenite svoje planove za budućnost. Zdravlje. Povoljan dan za aktivno ili pasivno opuštenje, ples i zabavu. Bićete puni energije i nosit ćete se sa svim poteškoćama i nevoljama.
Oprez sa nepoznatim napitcima i lekovima u prvoj polovini dana, moguća su trovanja i privremeno pogoršanje samopoštovanja. Ljubav. Predstojeći dan će ribama najverovatnije doneti priliku da reše najteže probleme vezane za voljenu osobu. Neželjeno je da usamljene ribe podlegnu uticaju osobe za koju su zainteresovane i da pod njegovim pritiskom dramatično menjaju svoj izgled.